Sprema se Team of the Year, a vi nemate coins, se posjetite x3game.com i iskoristite kupon kod Balkan za dodatnih 8% popusta. I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi FIFA MOBA, kao što sam obećao juče, kada smo otključali Suareza, rekao sam da ću igrati karijeru, da ću otključati Buffona, verovali vi ili ne, odmah nakon onog klipa sam otišao i odigrao nekoliko utakmica, onda sam čekao da mi se napunili mana energije i onda opet za 2-3 sata igrao ponovo, bilo je nekih 4-5 ujutru i konačno sam uspeo da dođem do tog dela i pobedim tu glavnu utakmicu. Nažalost to nisam snimio, nadam se da vama to neće smetati, međutim šta ono što nisam odradio jeste to da ga nisam preuzeo u svoj klub, tako da ćemo zajedno jeli da ga uzmemo. Uglavnom, pre nego što se bacimo na posao, ja bih sve vas zamolio da obavezno bacite neki like na ovaj klip ukoliko želite još ovakvih klipova i obavezno napišite neke vaše komentare kako vam se sve ovo sviđa i kako vam se sviđa zapravo moj tim, odnosno vidjet ćete sada kako će zapravo izgledati i bit će još nekih novih stvari. I ja za ovu specijalnu priliku, naravno, pošto u pitanju Buffon, nosim dres Juventusa. Uglavnom, evo nas u samom meniju, nećemo da gubimo vreme, liga odlično napreduje, u neverovatnom vodstvu smo. Kao što sam juče bio pokazao, falio mi je onaj jedan token, nažalost onaj turnir smo izgubili, međutim i na taj način sam osvojio taj jedan token i dobio 25 onih bonusa za Dele Alija, što ću kasnije pokazati. Uglavnom, sada idemo na kampanju i konačno idemo da... Čoveče, koliko sam se namučio sinoć da odradim ovo. Gde je sad? A, ovo je chapter 1. Skoro sam se pogubio. Ok, kao što možete vidjeti, evo ga ovde, tu je Buffon. Međutim, ova stvar ovde je dobra, samo što treba odigrati još dosta utakmice. Samo da vidim 106, 114, 114, 114. Pa dobro, teško, ali nije baš toliko kao ove 120 i tu mogu da odključam 250 FIFA poena, što će mi definitivno biti od koristi. Međutim, idemo ovde, ljudi moji, claim. Znači, stiže 90 rejtovani Buffon i što je ujedno i moj prvi chapter petica da sam zauzeo, odnosno da sam ga završio. Dobili smo trofej Italije ovde kao što možete vidjeti i naravno tu je Gianluigi Buffon, 90 rejtovani Buffon, update team, idemo odmah, continue, i to je to, ljudi moji, preuzeli smo Buffona. Što se tiče ostalih ovih master kartica, otključavat ćemo ih naravno kad budem, neke ne mogu, pošto mi fale određene one neke achievementi da kako bih otključio te neke određene utakmice. I ujedno, kao što možete vidjeti, prešao sam na 93 rating tima sada kada je došao Gianluigi Buffon, koji trenutno ima ocenu 95, što je stvarno neverovatno. Ovde mi fali još 6 ovih goalkeeper bonusa za skill boost kako bi on otišao na 96. Zapravo mogu ga ja verovatno dići još tu. Areola 25.000 samo i ovaj Adam 30, znači od toga ništa. Ništa, dići ćemo ga sa ovim kada budem dobio. Šta sam hteo da vam pokažem, jako bitna stvar. Petita sam, mislim, pokazao juče da mi fali ovde 3 komada ova i da mogu da ga samo ovako dignem, mogu ako iskoristim sve, mogu da ga dignem za 3, ali mislim da to ne bi da radim. Uglavnom, koristeći samo ove experience, mogu da ga dignem za 2, što mislim da je sasvim u redu, i da ovde dobijem još ova 3 i on će ići na, to je plus 3, 98, što je neverovatno. I naravno, Dele Ali, fali mi jedan dribbling i ovde sam, kao što sam rekao, dobio ovih 25 komada, tako da ga mogu dići za 2. Ovde će mi faliti još malo, to ćemo neki drugi put. Znači, mogu da ga dignem za 2 i za to treba da dam 1.200.000 coinsa. Međutim, možda je neko od vas primetio da sam juče, ako se ne varam, imao ili 500 ili 800.000, ne mogu sad da se setim, mislim da je 500, možda čak i manje. I danas imam 2 miliona, kako? Sad će neki reći, kupio se kojim se čituješ, bla bla bla. Ne, šta sam se setio, pošto je, kao što znate, ovde u toku ovaj La Liga i ovaj glavni jeste naravno El Clasico. Šta sam ja odlučio, imao sam kartice
nekih iz Real Madrida i nekih iz Barcelone. Imao sam Rakitića koji je... imao sam Rakitića i Fabrega sa dve jake kartice ranije i odlučio sam da prodam Fabrega za koje je tada više koštao. Rakitić je koštao nekde oko 300.000, a Fabrega sam tada prodao za nekih 500. Međutim, šta je ono što sam danas uradio jeste to da sam uspeo da prodam Rakitića verovatno zbog toga, zato što su sada jako traženi, za čak 1.200.000 coinsa sam prodao Rakitića koji je rateovan 81. Alo, 1.200.000 coinsa za karticu od 81 rating, što je, mislim, stvarno previše, ne znam, uglavnom, ono, nisam upoređivao sa ostalima, ali uglavnom to je to. E sad vidimo ovde šta imam achievement, verovatno zato što sam, da, dobio sam novi master i poen i samim tim mogu da dignem i Cristiano Ronaldo za još jedan, ako se ne verujem. 75 FIFA poena, 15.000 coinsa, coinsi su naravno uvek dobro došli, master i poen. Zaboravio sam sada da pročitam za šta... In the road to champion campaign. Sad to to je ili nije, sad ne mogu, uopšte ne mogu da se setim da li je... Da li je to to ili nije, sad ću da proverim za svaki slučaj, skroz sam se pogubio. Ne, to nije to. Uglavnom, ako neko zna za šta su oni poenci, neka mi napiše, sad mrzim da istražim, mislim, istražit ću posle klipa, ali eto, ako neko zna, neka mi od vas napiše odmah. Uglavnom, i ovdje mi fali jako malo 5 komada, šta sam još uradio? Igrao sam Football Freeze, to sam isto rekao juče, da mi je falilo, koliko sam onda imao, ne mogu da sada se setim. E da, ovo se sad još otključalo, Team of 2, 4, ovo nemam, imam ovo. 500 skill boostov, tako je, mačko. Dobre, 500 skill boostova. Inače, kao što možete vidjeti, ovdje sam skupljao ovih 15 kako bih dobio 50 skill boostova i 10 ovih gift pointsa, što ću sada da otključam, i 35.000 coinsa. Međutim, iskren da budem, nisam očekivao da će se opet vratiti ono da se dobije 15 skill boostova, što je stvarno neverovatno. Ne 15, bože, 500. Ovdje ću sada da igram ovako sa mišem, čisto da završim ovo, pošto nisam uključio joystick. Nemoj da udarim ovo, jao, kako mi je sad teško ovo. Ne znam ni da li ću uspjeti da završim. Oh, fuck. Kako da, gde mi je joystick, ne znam, ako ga samo uključim, da li će raditi, ne verujem. Naravno, neće da radi, fuck, šta sad da radim? Čekaj, čekaj, čekaj. Imam još jedno. Ne, ne tamo, ne tamo. Nemoj mi reći da sam. Nemoj mi reći. Da li sam, sad bi polomio ovaj joystick. Da li sam realan u moj... Aaaa, Zizo, konju, glupavi. Jebote, 5 dana skupljam ove freezing pointce da otključam ovo govno i sad ne uradim ovaj challenge i sad su mi propali. Da li sam realan, jo? A nisu... Ček, nisu propali. Nisu propali. Nisu... O, sam se skenjao, brate, previše sam vremena uložio da završim ovo govno i sad bi se... Baš jako razočarao, daj mi ovaj sprint ovde. Ček, sad ćemo ponovno, ajde, ajde! Aj sad, ako ne uspijem, onda stvarno ne znam. Ju, a sam se skenjao da ću... Da sam izgubio onih 15 poena, juj. Dobro je. Dobro je. Zašto sam se skenio? Zato što se dobija ne samo 50 skill boostova, nego dobijem i oni 35.000 coinsa. 2 elita, dobro. 8 golda, dobro. Physical, dobro. 1. Ovo mi ne treba. Defending, falim još.
Markiranje, aj daj mi ono što mi treba, ovdje će mi faliti jedan, ok. Dodavanje, awareness, ovo se već imam, daj mi dribbling i šta mi još fali, speed, falit će mi 4, dobro, ovo imam, ovo imam. Daj mi ono što mi fali, govno jedno. Gle, ovo sve mi daj, dribbling, tako je dribbling. Heading je već previše. Shooting, šta mi još treba, sad će neki reći mogu sam da stisnem ovo reveal all, ali zanimljivo ovako da vidim šta sam sve otključao. Compose, da li ima još nešto za goalkeeper, second striker, nema ništa, uglavnom dobio sam 2 elita i 8 gift, gold gift pointsa. Što je također nevjerovatno, ovdje ću dobiti još 50.000 coinsa, 25.000 training experience i 3 golda, gold plus, znači može da bude i elite možda, 50.000. Tako je, 2 elita još, 1 gold, ovdje me jako usralo i 25.000, ovo je prebrutalno. Šta sam time dobio? Dobio sam to da ovdje imam 10 komada, mogu da otključam 500 skill boostova, ovdje mogu da uzmem 200 team of the week poena. Što mi mislim bacanje ovih zlatnih, možda i nije bolje da sačuvam za nešto bolje. Jer ono možete da dobijete 200 poena ako odigrate ono jedno. Ove 1000 skill boostova i 20 ovih, što vam je još sad da imate 20 komanda da dobijete da otključete još 1000, ali jebi ga, tih nemam. I ovdje imam ovih 4, mogu da dobijem 6 gifta i 80 rateovan rival player. Ne znam da li ovo da otključam ili da uzmem nešto drugo. Mislim da ću otključati ovo, nema veze. Ajde, idemo prvo za ovo. Ne znam da li se podrazumio da mogu da dobijem i Bela i Mesija u onim. Ili samo one koji se otključavaju. Ok, physical dosta. Dosta. Samo mi povećava. Samo mi reci da će mi sve preći level. Ok, ovdje mi treba da, definitivno još puno. Markiranje, holding, ok, sam prešao, tako je, tako je. Znači, možda ću čak moći danas da dignem rating tima i na 94, čisto sumnjam, 10, odlično, mada ono sam već prešao prošli. Sad me stvarno mrzi da sve gledam ovo. Ok, continue. I ovo traje još jedan dan, odnosno 24 sata, tako da ću ovdje dobiti 6 komada, što je fucking cool. I nadam se da ću uspjeti za ta 24 sata još nekako da skupim ovih 6 komada. Jer se ovdje dobija se jedan samo. Dobro, dobro, dobro. Dobija se samo jedan. Ništa, ako bude morao onda ću otključati ovo. Kako bih dobio tu još 2 i onda će mi faliti 2 da otključam još 500 skill boostova. Ništa, idemo da otvorimo sada ovo. Da vidimo šta ovdje mogu da dobijem. Ovo do sada nisam otvorao, daj mi nešto dobro. Levi midfielder, 82 rate, iskreno da budem nisam zadovoljan. Zašto nisam zadovoljan? Zato što je slaba kartica, a ne mogu da je prodam. Mislim, nije slaba, ali postoje bolje. Dobro, i dobio sam ovih 6 komanda, što je cool. Tako da sam faktički ovdje sada na 6, tako je, i ovim mogu da otključam za sada jedno, ali mislim da ovih gold mogu da dobijem još jedno. Uglavnom imam sad 24 sata fore da otključam još neke stvari, samo da vidim šta bi mi se isplatilo ovdje, 15, mogu da gađam ovako, ova 3 i dobijam gold, dobijam 3 komada. 3 komada, imam 6 i kupim jedno, ono, to mi je taman to. To mi je taman to, ili da vidim ovdje, ovdje dobijem 2. Zapravo ne moram ni trošiti onda. Odigram, moći će da skupim 5 komada. 5 puta 4, to je 20 sati. 20 sati, znači svaka 4 sata mogu da igram, ono, da sigurno dobijem jedan ovaj snow. Jes da ću morati da igram preko noći, ali ne veze. I onda ću uspjeti da skupim
ovde 2 i tamo koliko sam rekao 3, mada igraću ja, trošit ću i energiju da probam da otključam i ovako, ja, bit će malo teže da se dobije ovde u termometar, ali dobro. Dobro, to je to, to sam odradio, znači moći ću najverovatnije da otključam još 500 skill boostova i ostaće mi 10 onih ako ne budem potrošio. Tako da šta sad mi možemo da uradimo? Možemo ovako, 93 rating tima. Ono što sam zaboravio da kažem jeste to da sam sinoć primetio da mi je Suarez imao shoot power koji nisam iskoristio i također sam ga digao na 90 overall koristeći ovaj experience, zašto? Da bi mi imao 90 dribbling i pomoću ovog sam dobio još plus 6, tako da je na 96. E sad ćemo mi da vidimo ovako šta možemo da dignemo ovde. Ovde će mi se 3 igrača dići na 94, 92 i 87. Naravno daću 50.000 za to, nikakav problem, ali ću zato imati zveri, dribbling, dići ću Dele Alli i Tavino na 98 i 92, još 50.000, nikakav problem. Dalje, šta imamo, holding, ovde Petit ide na 96, još 50.000, dobro. Šta imamo još, samo da vidim šta mi je player affected, defending ide ovaj na 94, može. Au čoveče, još ću preći level, pa ja ću se ovde, čekaj da vidimo šta još mogu da otključam, goalkeeper diving, Buffon ide na 96 i koliko sam tu dobio, 200 experience-a i to je manje više to. Ovaj physical mi ne otključava trenutno nikog, mislim da je sada to što se tiče startnih igrača. Tako da neću više da trošim pare na ovo. Fali mi još 600 experience-a da pređem sledeći nivo. Šta još nisam otključao? Nisam otključao ovako ovde ovo. I onda odem na holiday kalendar. Nisam otključao današnje ovo. Da vidim šta ovde mogu da dobim. Dobit će 25 energije i dobit će sigurno još nešto. Barem tako obično ide, da, 25 stamina. I dobio sam 3 gold gift pointsa, da, meni trebaju oni drugi, ali dobro, i ovi će mi dobro doći, znači ove sam potrošio, ovih imam 6 i ovih imam trenutno 12, znači mogu sa ovim da uzem 600 team of the week pointsa, što ne znam da li mi se isplati. Vidjet ću još šta je bilo prošlih nedelja za ovaj gold, pa da vidim da li ima nešto bolje da mi se možda više isplati. Ako ne, onda ću uzeti ovaj, tu ću dobiti 3 i ono ću malo igrati ovaj termometar i snowflake, tako da ću otključati još 500 skill boostova, što će biti stvarno neverovatno. E sad, ostalo mi još malo manje od 2 miliona i kako sada pametno iskoristiti to? Razmišljao sam ovako. Razmišljao sam da dignem, da li mogu sada, mislim da će mi sada faliti novca da dignem Dele Allija na, ne, neće, 1.200.000, fuck, mislim da ću ovo ostaviti za sledeći klip, čisto da ne bude sad sve ono, ostavit ću ovo za sledeći put, znači sledeći put ćemo dići Dele Allija na 100 rating, ovo ću stvarno da ostavim jer bi mi bilo drago onako da imam opet nešto zanimljivo da se vidi sljedeći put, pošto smo sada jeli doveli Buffona, a ne bi sve da, mislim i sada smo dosta toga uradili, digli rating tima itd. itd. Petita, koliko mogu da dignem? Petit dosta košta. Petita mogu da dignem ovako, 1, 2, ovde mi fali malo, mislim da mogu i, ne mogu 3. Mogu 2 ako dam, ali neću da dam ovako sve, samo malo. Idemo da damo ovako 300 i ovako i ovako i fali mi ovde nekih 5000, koliko već, 1, 2, 3, 4, 5,
Znači, mogu da ga dignem na 98 za 1.115.000. Ništa, to ćemo onda uraditi. Možda mi je bacanje para, a možda i nije. Nije, brate, dobar je lik. Dobar je lik, 90 i o... A, fuck, brate, kakvu tim činu imam? Kako... What the fuck? E me zajebaš, brate, 94 rating tim. Znate mi sa šta je fora? Fora je tome da ako dignem Dele Alija, dobro sada mi fale coinsi, ali verovatno mogu da skupim ono za jedan dan još ti koliko 100-200 hiljada, prodat ćete neki igrače, nešto ću smisliti. I šta još ću moći da uradim dobro, jeste da ću, još malo mi fali da otključam Mbappea, koji će mi ići onda na 90 i 96, verovatno 95, u stvari svi su plus 6, ići će na 96 i Dele Ali će ići na 100 i ovdje će mjesto Marquinhosa doći Ramos ili Thiago Silva, koji će biti opet 96. Jedino ovaj Pako mi malo pravi problem, nije, ne mislim ne pravi, ali jedini on mi je ostao elitni. Jedini on mi je ostao elitni, 87 rejtovan. Međutim, on nije 87 rejtovan, on je rejtovan 82. E sad, šta bih ja da, ne, 81 još gore. Šta mislim da mi se što se njega tiče ne isplati uopšte da ga treniram ili bilo šta, jer stvarno nema neke ocene kao što možete vidjeti, ono 81, 81, 84, a kad pogledaš, ajde dobro, Petit je već 98, ajde ovog 92, što nije velika razlika, koji ima 10 puta bolje ocene, tako da ću probati da nađem nekog koji ima slične karakteristike kao ovaj momak, i to ću sad odmah, imam još 5 minuta baterije, da bacim pogled na brzinu za tu poziciju. Gledao sam Robena, search, ovako idemo RM, i stavimo nek bude 80 minimalni rating. Šta to ima, Gelson Martins, 80 rejtovan, mogao bi on fino da se nabuđi, ali mislim da mi se više isplati, 90 dribling kvadrata već ima automatski, mislim da mi se isplati više, da vidimo ovako, 85, vidiš kako sad nema ni jedan Robben, da li ima neki Robben na marketu, ima ih, ali on je s 3 miliona, 84 rejton, to mi se ne isplati. Više mi se isplati, brate, uzeti onda, da uzem onda lepo, šta da uzem, da uzem tamo 81, da dam milion, brate, i za 2 miliona mogu da ga dignem, ohohoj. Mislim, ne kažem, Robben nije uopšte loš, ali mislim da mi se ne isplati. Tako da ću onda gađati, ajde vidim Bale, i ako ima, ne znam za koju poziciju on, sad mi je fora što ne mogu da RM, ajde moram ovako, ne mogu da ukucam Bale zato što su mi kontrole ovdje na A i onda mi prepoznaju to, on nije Cristiano Ronaldo, 10,5 miliona left winger, čeka ovako search attack, ne znam za koje pozicije Bale, ako ga ima Benzema, njega neću. Lucas Vazquez, Bale izgleda nema debra na marketu. Search minimum 84, ajde odmah da izbacim i Benzemu, verovatno je. Lada nema nijem Bale na marketu. Dobro, znači Ronaldo je 8 miliona, njega neću uzimati pošto njega već imam. A kasnije mogu da otključam tamo nekog lika koji je 90 rejton, tako da to neće sigurno. Ništa, onda ćemo uzeti verovatno,
Ajde da proverim se u svaki slučaj ovako, ne bi ništa. Uzet ćemo 82. Mislim da mi se onda isplati najviše tipa kvadrada ili tako nešto. Mkhitaryan 83, ali skup. Bernardo Silva 1.060.000, 91 dribbling, 81 pace. 81 pace. Ništa, ako imate nekih predloga koga bi mogao da uzim, da, tu je Robben. Mkhitaryan 1.200.000, da vidimo njega. A dobro, ne mogu sad na ovog ovaj prodat. 87, da vidimo samo 89 pace. Zapravo on nije loš izbor. Ili ću uzeti njega, ili da gađam nekog 81, pa da dam... On ima za 900, pa zapravo i on ima oko milijani. Nije neka velika razlika. Možda ako budem uspio da nađem nekog Mkhitaryana za ispod milijon, uzet ću njega. Ako ne, onda ćemo ići, šta sam tamo bio našao, Cuadrado je ispod milijon, ali on je 81 rated. Ništa, malo ću upoređivati šta mi se isplati. Ako imate neke predloge, napišite mi, ali eto, nešto od ova tri bukvalno planiram da uzmem onda za onu poziciju, jer će mi biti definitivno bolji od Paka. Naravno, vremenom treba će mi malo da ga nabuđim. Tu je Bernandeski, dobro, ali on je Belarabi, Marlos. Uzet ću ovako nekog malo zanimljivijeg. Znači, ili Cuadrado, ili... Uuu, za 570, 620, Quaresma. Uuu, vidiš? Mogu bi ja nešto ovako za jeftinije da uzmem. Šta ima veze? Da vidimo on. 84. Malo će istraživati, upoređivati ocene, ali možda čak i uzmem ovako nešto što je... Viš 500. Uuu. Dribbling 92, Belarabi 100, sprint speed već sad ima. 570.000. Uuu, mislim da bi se isplatio najviše onda da uzmem Belarabije, brate. Zašto da imam 400.000 više ako ne moram, a on već lik ima 90 dribbling i 100 sprint. Ništa, uzimam Belarabija. I šta sam rekao, on ide na speed, znači automatski će mi se dići na 87 rating. Još ja ako ga budem trenirao, 90 ovako može da ide, za milijon i po ovako. Čak čujem milijon i po, mogu za milijon i po kojim se da ga kupim i da ga nabuđem još plus 3-4. Uglavnom ništa ljudi, evo prazni mi se baterija, predug traja ovaj klip, ali eto, digli smo rating na 94, dobili Buffon, na sljedeći put ću da skupim kojim se da kupimo nekog za tu poziciju right midfieldera. Ako ne, onda ćemo da dignemo Dele Alije na 100 rating. I eto, ja se nadam da ste vi živjeli. Ako jeste obavezno, bacite neki like, napišite mi neke vaše komentare. Jako sam srećan sada, stvarno. Tako da, eto, konačno imam dobar tim. Subscribe-te se ako već niste, zapratite me na Instagramu. Misli ljudi moji, vidimo nekom od narednih klipova. I do tada, adios.